moguće. Znači, mi smo naravno i na porodičnim ručkovima, subotom, nedeljom. To je normalno, mislim, to se pričalo u porodici i uvek su te teme bile prisutne, tako da mislim da je nemoguće. I dan danas, opet, trudim se koliko mogu da ne opterećujem svoju porodicu, ali to je opet teško, ipak živite sa tim, mislim, pogotovo kad ste u svojoj firmi, vi dan, noć o tome razmišljate, jednostavno, mislim da je drugačije nemoguće.